Kad sam već tu, da ko zna koji put snimim ovo. Evo pogledajte. Ovo je nekada bilo grudno odelenje. Ovo je sve propalo. Prozori, naravno, polomljeni. Kaže da tu pre skaču. Pitao sam jednog advokata koji zastupa jednog od kupaca tamo u staroj bolnici. Kaže, to je njihova stvar. Mogu da srede i ne moraju. Ne znam da li postoji. Neka obavez Nikole Pašića. Neka obavez. Evo, pogledajte. Sve je zaraslo u korov. Prozori polomljeni. A preko puta školu. Visoko ja bih se popeo. Da vidim. Šta tu ima. Da vidim šta tu ima. Ovdje ima katanac. Evo. Očigledno da smo mnogo bogati kad nas zatrnevici za Japan baš briga.